Dragi moji, ja sam Slavica, dobro mi došli na moj YouTube kanal gdje svakog četvrtka možete da dobijete veoma korisne savjete kako da kreirate život i posao koji ćete da obožavate. U današnjem videu želim da vam dam nekoliko savjeta kako možete sa puno samopouzdanja da date sebi dozvolu da kažete ne kad mislite ne i kako to da kažete veoma elegantno i da bude zaista ljudima jasno da je to jedno ne i da se nećete predomišljati. Ako vam je ovo interesantno, ostanite do kraja ovog videa jer ćete dobiti puno interesantnih savjeta na tu temu i možda neke ideje kako možete da korigujete svoj stav. Jer ako ste osoba koja nekada kaže da kada misli u stvari ne, jer ne može da odbije šefa, ne može da odbije prijatelje, ne može da odbije roditelje, ne može da odbije ovoga ili onoga, onda je ovo pravi video za vas zaista. Pogledajte ga do kraja, obavezno. Znači, prvu stvar koju bih voljela da samo popričam je šta u stvari vas sprečava da kažete ne. Najčešće, koliko ja znam radeći sa mojim klijentima, je to što sami sebi nekako ne daju dozvolu da kažu ne, znate. Naročito mi žene na Balkanu smo tako vaspitane da nekako ne govorimo lako ne, znate. I zato je jako važno da mi same sebi damo dozvolu da je u redu, da smo već odrasle, da nismo više devojčice i da je u redu da kada zaista nešto ne želimo ili jednostavno se ne osjećamo dobro sa nečim i želimo nešto drugo, da zaštitimo sebe i da kažemo ne. Znači, prvo je važno da date sebi dozvolu, da kažete u redu je da kažeš ne. Jer mi osjećamo grižu savesti, to je onaj problem. Mi kažemo ne, a onda kao imamo osjećaj griže savesti i onda to i ne zvuči u stvari iskreno ne, onda drugi krenu da nas ubeđuju, ajde. I tako mi opet kažemo da, a onda se nerviramo. Zato je jako važno da poradimo na sebi, da damo sebi dozvolu, da kažemo ok, u redu je da uradiš sve ono što želiš, ali je također u redu da ne pristaješ na razne stvari. I naročito je to važno zato što razmislite o tome. Kada vama neko pristane, vi zamolite nekoga nešto i on kaže da, u stvari nerado to uradi, onda se kasnije posle izvlači iz toga. I onda bi vam lakše bilo da vam je neko rekao odmah ne i vi biste se možda snašli na neki drugi način, nego što kaže on da, vama posle vreme prolazi i vi dobijete neki izgovor, nešto kasnije. Treba da mislimo na to, zato što smo mi nekad ti ljudi koji se izvlače iz onog da koje nismo stvarno mislili. Zato je važno da razumemo da je jedno, da sebi damo dozvolu, da kažemo ne, jer je jedno iskreno ne mnogo bolje za naše odnose. Mnogo smo, da kažem, mnogo više ispoštujemo ljude sa kojima pričamo kad mu kažemo iskreno ne, nego kad im kažemo neiskreno da. I zato možemo sebi da damo tu dozvolu, da budemo iskreni prema onima koji su nam važni, sa kojima provodimo vreme, koji nešto od nas traže. Budemo iskreni da kažemo ne, ja to ne želim, ja to ne mogu. Zato što vrlo često se i ne radi o tome da nešto ne želimo, nego da prosto ne možemo. A opet kažemo da i onda se pojedemo zato što ne možemo. To vam je, znate, kao na primjer da imate neki, da zamislite sebe kao da ste vi, na primjer, neka lađa. I ta lađa ima neku težinu koju može da nosi i fino pliva. I onda neko kaže, ja, ponesi mi još ovo. I vi kao, pa dobro, ajde, stavi to. I ja, ponesi mi još ovo. Pa dobro, ajde. Vi znate da to nije dobro, ali kao, hajde. I tako se to tovari i u nekom trenutku sve potone dole, odnosno vi potonete. Jer ne možete više da ispoštujete svako da koje ste rekli i onda se osjećate još gore nego da ste odmah rekli ne, ja zaista sada ne mogu. Ne mora da znači da je zauvek ne, ali može da bude ne, ja sada ne mogu ili ne mogu ovo neko vreme i tako dalje. Znači, jako je važno da razmišljate o ovoj lađi. Zato što nemojte da budete lađa koja tone. Vi morate da zaštitite sebe. Znači, dajte sebi dozvolu. Jedno iskreno ne je bolje od neiskrenog da i zaštitite sebe. To je jako važno. Izuzetno vam je korisno da razmislite šta u stvari vi gubite kada kažete nečemu da što ne želite, umjesto da kažete ne. Znači, koju cenu plaćate? Šta je to
na što vi pristajete, a ne možete nešto drugo što je vama možda važnije. Pa, na primjer, ne znam, koleginica vas zamoli da umjesto nje uradite nešto, to zahtjeva da ostanete duže na poslu i sad vama je bez veze da joj kažete ne, ali u stvari vi govorite ne nečemu drugom. Možda da večerate sa svojim mužem u miru, da odete na vrijeme po svoju djecu ili nešto što je vama važno. Znači, razmislite koju cenu plaćate i da li se to zaista isplati i kako ćete se vi osjećati. I onda ćete još da budete ljuti na koleginicu, ona vas je nešto pitala, vi ste rekli da, a onda vi u sebi gunđate. Ne, šta me to pita, sad ne mogu ovo, I onda ste posle ljuti na nju, ona ni ne zna zašto ste ljuti. Ona vas je lepo pitala, vi ste rekli da, a u stvari time vi kvarite odnos i to nije dobro. Zato morate da budete iskreni, samouvereni. Sve vrijeme. Jer je to djeluje drugačije. Vi sebe štitite, ali možete mnogo više da imate dobrih odnosa ako to radite. Jer vi u stvari često onda možete da kažete kakva je ona osoba, ona meni to tako uvali, uvek mi uvali. Postavlja se pitanje zašto to dozvoljavate? Znači kako je to moguće da stalno ona vama nešto uvali? Znate, sad, mislim možda vi tako ne govorite, ali možda se desi. Razmislite prosto. Šta je to što možete vi da uradite da se to ne dešava i da imate dobar odnos, da kajete dobar odnos sa koleginicama, sa kolegama, sa kim god. Uvijek nam je lakše da nečemu većem kažemo da od onoga čemu ćemo da kažemo ne. Pa, na primjer, ako bi vas koleginica pitala da uradite nešto umjesto nje, da ostanete prekovremeno na poslu, vi, ako biste recimo išli na koncert vaše omiljene grupe, gdje ste kartu kupili pre par mjeseci, vi biste rekli, ja, draga, stvarno ne mogu. Danas, znači, ne mogu. Idem na koncert moje grupe, kupila sam karte pre 2 mjeseca i jako se radujem tome. I koleginica će vjerojatno lako prihvatiti. Zato je važno da vi u svakoj situaciji u kojoj osjećate da nije da ono što želite da kažete, već ne, razmislite šta je to veće od ovoga što možete da uzmete kao cenu koju ne želite da platite. Znači šta je to vama važnije, veće, zbog čega zaista sebe treba da osnažite, da date sebi dozvolu da kažete ne. I da biste delovali samouvereno kada kažete ne, jako je važno da date sebi vremena, znači, odnosno da kupite vreme. Kad vas neko tako nešto pita u što vi upadnete i osjetite taj, rekli biste ne, ali kažite nešto poput daj mi malo vremena, moram da proverim neke stvari i vratit ću se da ti kažem to. Znači, da li mogu ili ne mogu. I onda dajte sebi malo vremena i prođite kroz sve ovo. Ok, želim li ili ne želim? Kako se osjećam u vezi sa ovim? Šta dobijam, šta gubim? Ima li nešto veliko što gubim, što mi je važno, što ne želim? Zašto ja mogu sada da dam sebi dozvolu, da kažem ovdje ne? Prikupite malo snage da biste onda mogli samouvereno i lako da kažete ne. Onda se pripremite fino i onda možete da kažete ne. Jer nije samo važno kako ćete sebi dati dozvolu da kažete ne, nego je važno i kako ćete to reći. I onda kad odete da kažete ne, jako je važno da kažete ali zapravo ja ne mogu, mislim, meni ne odgovara. Jer onda će početi druga osoba s druge strane da vas nagovara na to, zato što ćete osjetiti da ste neodlučni, da ste nestabilni. Zato je važno da jako stabilno kažete ne mogu, danas mi zaista ne odgovara, ne mogu, ali da bi vam bilo lakše da kažete tako, jer znam da bi vam je teško da kažete samo ne mogu, danas mi ne odgovara, ne mogu. Važno je da ugradite jednu elegantnu stvar u to ne. A elegantno je, na primjer, to kada vi date neku alternativu, na primjer, i ispoštujete to što ste bili pitani. Pa, na primjer, ako vas je koleginica pitala za pomoć ili da nešto uradite umjesto nje ili da preuzmete nešto, vi možete uvijek da kažete jako mi je drago što imaš povjerenje u mene i što meni želiš da prepustiš to ili što želiš da misliš da sam ja dovoljno kompetentna da mogu to da uradim. To je fantastično, hvala ti puno na tome. Ja zaista danas ne mogu, danas mi ne odgovara jer imam već duže vreme nešto drugo u planu i ne mogu. Znači, ponovite, ja danas stvarno ne mogu, već duže vreme imam nešto drugo u planu, zaista ne mogu, ali možete ponoviti alternativu. Znači, prvo ispoštujete, a onda ponovite alternativu i kažete, ako ti je moja pomoć zaista potrebna u tome, mogla bih možda sutra prepodne ili možda sljedeće nedelje prepodne. Ili znam
da koleginica ta i ta također jako dobro vlada time, ja sam i od nje neke stvari naučila, možeš nju da pitaš za pomoć. Znači, ne pretovarajte svoju lađu, budite iskreni, ali veoma odlučni. Kupite vrijeme da sakupite snage da kažete to jako lepo, znači da se zahvalite za ono što vam je ponuđeno. Jer to može nekada bude, na primjer, i poziv na neki rođendan. Znate, koleginicama možete da ponudite alternativu, ali recimo kad je rođendan u pitanju možda ne možete da ponudite alternativu. Ali ono što možete da uradite, na primjer, poziva vas neko na rođendan, vama se ne ide i imate nešto drugo. Želeli ste prosto da večeras budete sami ili da odete na večeru sa nekim, sa svojim mužem možda, da pročitate nekoliko strana knjige. Jednostavno ste želeli nešto drugo. I onda možete da budete jako ljubazni. Znači, jako je važno da elegantni budete, da kažete, draga, toliko mi je zadovoljstvo što me zoveš na tvoj rođendan, jako se radujem što ga slaviš. Stvarno bi mi bilo veliko zadovoljstvo i da dođem, ali danas ne mogu, planirala sam nešto drugo i zaista ne mogu. Žao mi je, ne mogu. Možda možemo sutra na poslu da se počastimo zajedno ili da odemo u kafić zajedno na kafu. Ja častim, stvarno večeras ne mogu, žao mi je. Na primjer, znači, jako je važno da budete samouvereni da vama to bude ok. Ako vam je ovaj video bio koristan, kako da kažete ne, podelite ga sa drugim ljudima i pritisnite like. A ako volite više ovakvih videa da imate na raspolaganje od mene, onda mi pišite dole, a obavezno pritisnite subscribe i pritisnite zvonce, jer ćete onda da budete uvek obavešteni kad ima nešto novo, što može da vam bude super korisno, kako biste i vi kreirali posao i život koji ćete da obožavate. Vidimo se.